Odbornici lokalnog parlamenta usvojili su rebalans budžeta koji je za 3 miliona dinara uvećan u odnosu na planirani. Ovogodišnji budžet sada iznosi 2 milijarde i 53 miliona dinara. Prihodi su uvećani po osnovu namenskih transfera u prva 4 meseca ove godine. Odbornici su dali saglasnost na izmene i dopune programa poslovanja javnog preduzeća za komunalnu infrastrukturu i usluge Kikinda za 2015. godinu. Važnost usvojene odluke o otuđenju iz javne svojine parcele u agroindustrijskoj zoni od oko 4 hektara obrazložio je predsednik opštine. Ovaj predlog koji smo sada vama dali na razmatranje jeste predlog da se u Kikindi sprovede i da, nadamo se, dođe do toga da strani investitor počne da investira ovde i da krenemo sa investicijama u najprostijem smislu rečeno. Dakle, mislim da je ova tačka nemerljiva u odnosu na sve ono što ste pričali, što ćete možda pričati, i što prethodnih skupština, što narednih skupština, i mislim da bi bilo dobro da konstatujete to i da na neki način tražite da se ovakvim temama organizuju posebne skupštine i da se na ovaj način promovišemo svi zajedno. Najpovoljnim ponuđačem za pomenutu parcelu smatraće se one koje zaposli minimalno 55 radnika, ponudi najveću vrednost ulaganja u opremi za koju minimalno treba izdvojiti 3 miliona evra i započne izgradnju proizvodnog pogona 9 meseci po dobijenju građevinske dozvole. Većinom glasova donete su odluke o likvidaciji opštinske stambene agencije, Direkcije za izgradnju grada, Gradskog zelenila i pijace, Javno-komunalnog preduzeća 6. oktobar i Javne agencije za poljoprivredu i maloprivredu. Njihove delatnosti preuzeće Javno preduzeće Kikinda. Doneta je odluka o raspisivanju referenduma za uvođenje samodoprinosa u mesnoj zajednici Banatska Topola za period od 1. jula 2015. do 31. decembra 2020. godine. Glasanje će se održati 27. i 28. juna. Usvojeni su izveštaje o radu ustanova kulture i ostalih budžetskih korisnika u 2014. godini, a doneta je odluka o modelu i metodu privatizacije javnog preduzeća Informativni centar Kikinda. Za direktora Centra za likovnu i primenjenu umetnost TERA ponovo je imenovan magistar Slobodan Kojić. Polemiku na sednici izazvalo je usvajanje odluke o obrazovanju nove komisije za planove opštine Kikinda. Na kritike pojedinih opozicionih odbornika o personalnim rešenjima i naknadama za njihov rad reagovao je predsednik opštine. Ova komisija za planove je veoma važna, da ponovim, za sprovođenje investicije u ovom gradu. Dakle, prethodna komisija, moram i to da kažem, ne želim da je kritikujem, ne želim pojedinačno te ljude da osuđujem, međutim, jedna velika investicija u ovom gradu je trenutno od pre pola godine zastala zbog rada te komisije. Mogu da vam kažem o čemu se radi, o vetroparku, da znate konkretno. Dakle, investicija koja je vredna više od 30 miliona eura stoji više od pola godine zbog rada, odnosno nerada ili mišljenja te planske komisije. Mi nemamo vremena da gubimo sledeći 5 godina da tumačimo zakone, da dobijamo obaveštenja od Beograda, kako vi kažete, Novog Sada, to morate isto da kažete, jer Novi Sad daje određeni nivo nadležnosti i dozvola ide iz Novog Sada. Dakle, ovde nam je veoma važno i mislim da je ovo bilo veoma svrsishodno da čovek koji možda odlučuje o nekim stvarima bude član te komisije i da mi ne moramo da na taj način gubimo vreme. Za reč se javio i Danilo Furundžić, direktor javnog preduzeća za komunalnu infrastrukturu i usluge Kikinda. Vi ste ovog grada imali komisiju od 5 članova. Dva člana su bila delegirana od strane pokrajine, jedan član je predsednik RGZ-a, drugi član je bila bivša direktorica Direkcije za izgradnju grada. Dakle, direkcija se bavila uređenjem zemljišta, ne stambena agencija. I predsednik komisije je bila Dobrila Novakov, koja je trenutno hospitalizovana i jedna je od članova novog preduzeća i osnova za investiciono ulaganje u gradu. I trenutno je zaposlena kod nas u JP Kikinda. Hteo bih samo da kažem da u novom preduzeću od 133 zaposlena postoji samo dva Beograđana. Mi trenutno smo ovde, ovde i moje žene i dete, tako da me shvatite kao Kikinđanina i moja namera pre svega da napredim šta mogu u lokalu, a vaše je da odsudite da li smo to uradili ili ne. Voleo bih da pričam najviše matematiku i brojeve. Dakle, novo preduzeće uštedilo budžetu već sada direktno
sa smanjenjem troškova 190 miliona dinara. Zatekli smo pet preduzeća koje nisu obavljale delatnost na način koji je transparentan, nije postala ni vertikalna ni horizontalna komunikacija između sektora i neke stvari ćemo naprediti i molim samo strpljenja da to ostvarimo. Komentarišući način formiranja novog javnog preduzeća i racionalizaciju javnog sektora, odbornik LSV-a dr. Milan Mitrić poručio je da ne može da se odme utisku da se radi o pilot projektu koji nije sproveden ni u jednom gradu u Srbiji, ali i da u Kikindi nema adekvatnih kadrova. U diskusiju se uključio potom predsednik opštine. Mislim da ćemo se složiti da je Kikinda od svih gradova u Srbiji možda doživjela i najveći pad ako gledamo neku istoriju i neki nivo razvitka koje ona imala do određenog perioda i nakon toga. Što znači da mi ne možemo da čekamo i mi verovatno i čak sam siguran nemamo vremena da budemo neki 50. grad ili 150. grad koji će preduzimati određene mere kada to neko već uradi. Između ostalog, na sednici su dužnosti razrešeni i imenovani novi članovi pojedinih opštinskih komisija, nadzornih, upravnih i školskih odbora.